Patijarević Predrag Patak. Vidiš, ko bi rekao, Pariz više nije grad ljubavi, svetlosti. Mrak je u gradu greha i kuglica od ruleta miruje. Ulice su sablasne. Rim je ostao pust, a jata golubova gladna po pločnicima. Nebo je tako čisto i ogleda se u ponovo plavom Dunavu. Neki drugi gradovi, neki drugi ljudi i jalova tišina. Smrt je izašla iz mojih pesama i svuda je. Prizvao sam je. Ja ne umem više da pišem. I konačno su mi jasni svi oni koji ne umeju, koji nemaju šta da kažu, a rekli bi. Pa pričaju suzama, jer tako jedino umeju. Samo ti ista. Niko i ništa te ne može promeniti. Vidim. A ko bi rekao? Čitav svet tvojim ledenim mukom pobeđuješ.